borac. Poslednjih godina i po dana živimo u epidemiji koronavirusa i ona je, čini se, u drugi plan stavila bolest koja je deo naših života, a koja, sudeći prema brojevima, takođe može da se svrsta u epidemiju. Reč je o karcinomu od kojeg u našoj zemlji na godišnjem nivou oboli nekoliko hiljada ljudi. Savremena medicina razlikuje više od 100 tipova ove bolesti, a ono što je ključno u njenom lečenju jeste prevencija, rano otkrivanje i čvrsta želja da se neprijatelj pobedi. Zato vam danas donosimo priču o devojci koja je iz borbe sa dijagnozom koju često zovemo ono najgore, odlučila da izađe kao pobednik. Dobar dan! Kako ste? Evo, fino. Ja sam Radoslav, drago mi je. Ivana. Si dobro? Jesam. Ajde, ti pruži. Ćao. Kako se zove ova lutka? Marija. Jel možemo na početku odmah da konstatujemo rezultat u ovom prvom polovremenu, možda tvoje životne utakmice, Rak 0, Ivana 1. Tako je, da. Ajmo da pričamo. Kako si slatka. Najlepši deo možda tvoje životne priče počinje u maju prošle godine, ako se ne varam, je li tako? Pa jeste, tad sam se ostvarila kao majka i dobila ovu predivnu devojčicu. Nakon nekoliko meseci dobijaš dijagnozu za koju često kažemo da je ono najgore. Mislim da se vratimo u taj period. Kako si uopšte primetila da postoji mogućnost za tako nešto? Pa tad kad sam se porodila, ja sam pri samom počinjanju dojenja otkrila da imam neke kvržice na dojkama. Konstantno je meni ta kvržica smetala pri dojenju. Beba mi je odbijala desnu dojku. Kad je stavim na dojku da je dojim, ona krene da plače, zacenjuje se. U stvari ne zacenjuje se nešto preterano, nego ja je samo prebacim na drugu i na drugoj je mirna, a na desnoj mi bukvalno govori mama nešto nije u redu. Ja otkrijem preko ultrazvuka dojke da ja imam tumor. Ne jedan, nego 2. Kako se osjeća devojka od 30 godina kada dobije takvu dijagnozu? Prvo nisam bila odmah svesna. Znači, prošlo mi je kroz glavu Bože umreću, ali onda razmišljam imam nju, tek što sam stvorila porodicu i sad kako će oni bez mene, kako će moj muž bez mene. Odlučila si da se boriš. Kako je izgledalo lečenje dalje? Imali su veliki konzilijum gde su 3 doktora, baš vrhunska doktora, zasedala i odlučila da će da mi prosto odrade operaciju odstranjivanja dojke. Sa rekonstrukcijom. Znači, ja sam dobila i od strane države podršku tu da bi psihički ja bila dobro, da dobila sam implant, protezu tu. Sad i dalje izgleda kao da imam dojku. Odakle crpiš snagu i energiju za sve što je pred tobom? Iz nje. Prosto ne može čovek da ne zaplače od te težine koju to sve donosi. Ja želim da živim, zato sam i stvorila novi život. Ona mene uvek grli i mazi kada ja plačem. Neću. Ti si odlučila da svoju priču podeliš sa ostatkom sveta i da na neki način kroz svoje iskustvo pomogneš i drugim ljudima koji su u sličnoj ili istoj situaciji. Imaš ideju, ukoliko se ne varam, da napraviš jedan YouTube kanal kojim ćeš upravo govoriti o svim stvarima koje si proživala i možda na neki način i pomoći
drugim ljudima? To je u suštini kanal u kojem bi želela da pomognem majkama koje prosto nisu dovoljno edukovane šta, gde treba da nađu, kako treba, kome da se obrate, za bilo šta. I što se tiče dojenja i što se tiče, na primjer, i same trudnoće i porođaja i brige o detetu. Upoznala sam žene, javljale su mi se žene preko jedne grupe Lenine putujuće nosiljke. Javljale su mi se žene koje su isto to proživale posle trećeg deteta. Prosto treba imati neki svoj moto i držati se toga. I treba imati volju za sve. I kad izgubiš snagu, znaj da nisi sam. Pomenula si malo pre Lenine putujuće nosiljke i one su ti dosta pomogle u tvojoj borbi i u procesu. Sam cilj grupe je da osobe, žene, uopšte roditelji koji nemaju mogućnost da kupe sebi nosiljku, da mogu da rentiraju na 3, 6, 9 meseci i da je prosto koriste, samo da je čuvaju. One su se organizovale i kupile su mi lekove koji koštaju jedna tableta samo košta 8.000 dinara. One su se sakupile i 3 leka su mi poslale. Poslale su mi kapice, turbane, ako budem želela da se zaštitim od sunca i tako to. Od hladnoće uopšte, pošto sad sam izgubila kosu. I slale su mi bukvalno pa neizmernu podršku. Nema dana da prođe, a da mi neka od njih, bar neka od njih ne napiše poruku kako si, šta radiš. Ti si odlučila da ovim putem da im kažeš jedno simbolično hvala. Da. Želim da vam kažem hvala na svemu što činite i što ste učinile za mene. Ti si njima rekla hvala, a oni imaju za tebe jednu poruku koju ćemo sada da pogledamo zajedno. Volimo te puno, zato što si tako otvorena i pozitivna i najhrabrija i najjača. Uvek smo uz tebe, to znaš, ljubimo te i volim. Nisi sama. Lenine putujuće nosiljke su uvek tu sa tebe i imaš čitav armiju iza sebe. Volim te zato što si uvijek tu za svoje prijatelje. Hrabra žena se ne postaje, hrabra žena se rađa. Volimo te, hrabrice naše, i ostani nam tako divno. Volimo te jer si posebna, jer si jedini, iskreni, pravi prijatelj, veliki si borac i da ne dužim puno, sve znaš, volimo te. Budi jaka i ne daj se, tvoja snaga je snaga svih nas. Uz tebe imaš našu podršku. Za ženu sa takvim osmehom i pozitivnom energijom ne postoje nepremostive prepreke. A onda kada zatne, znam da smo i vetar u tvoje jedra. Volimo te, Ivana, puno. Život postavlja izazove samo jačim ljudima, a ti budi najjača, jer nisi sama. Volimo te. Hvala ti što si uvek uz nas i pored svoje borbe. Retki su ljudi kao ti. Tvoj protivnik je započeo borbu, ali ti iz nje izlaziš kao pobednik. Volimo te puno i uz tebe smo. Bitku dobije onaj koji je čvrsto odlučio da je dobije, a to si ti. Računaj na nas, nisi sama, volimo te. Nadamo se da ćeš ostati jaka kao što si bila i do sad i da ćemo ti sa ovom podrškom pomoći na tvom putu do potpunog izlečenja. Za pobedu u najtežoj borbi nagrada je iskustvo, ali samo za one koje ispraju. To si ti, smelice naša, ljubim te. Valkira, Kinder jaje i ja. To je moje Kinder jaje. Pa vi stvarno niste normalni. Evo tebi tvoje. Moram samo da ti kažem da smo kontaktirali prvo Anu i u roku od 1 sat vremena smo dobili poruke sa svih krajeva sveta. Toliko su organizovane i verujem da je to dokaz koliko im zapravo značiš i koliko te zaista vole. I koliko su savršene. Znači, ne mogu da verujem. Ja sam sad baš ono...
Koliko ti znači njihova podrška sad? Pa mnogo. Ja sam još htjela njih da iznenadim, da nekako ja njima zahvalim i evo sad opet sam im dužna. Realno. Nisi dužna, oni su samo tu uvek za tebe i one te vole. I ajde, kako sad vratiti ovako nešto? Kako sad da se odužiš ovakvim ljudima? Ja verujem da će za njih biti najbolje da im se odužiš tako što ćeš ostati takva kakva jesi. Verujem da se i Mara slaže. Jel' tako, Mara? Tako. Lepa, topla i, nažalost, pomalo nažalost, istinita priča Ivane Timotijević. Mi se bavimo tom temom i dalje. Razgovaramo sa doktorima koje sam najavila i evo, pod utiskom smo svega ovoga što smo videli. Moji gosti pod utiskom pune oči suza, ali da pričamo o tome i o preventivi, da ne dođe do ovakvih stvari i dešavanja i da nekako podignemo svest da se stvarno žene pre svega na vreme prekontrolišu i pregledaju, jer, kažem, s početka ove priče rak je izlečiv u 90% slučajeva ako se otkrije na vreme. Nadam se da će to biti naša poruka na kraju. Dobar dan još jednom, dr. Igor.